Pozdrav ljudi svima, Boston Legends ovdje. Danas ćemo da igramo novi serijal Minecraft preživljavanje MCP. I idemo drva da prikupimo odmah. Mislim da smo se na lijepo mjesto stvorili. Sve uz. Uj, džungla ljudi moji, ovo je odličan početak. Džungla ljudi moji, ovo će biti odlično. Odmah na početku džungla je mene ovo sviđa. Neće to doći 7 komada, bit će nam dovoljno za početak. I kasnije ćemo kuću da pravimo. Evo 7. Ja ovo je džungla, brate moji. Pa idite tu. Da li ćemo naći melon? Samo što sam spomenuo. Ovo mi se jako sviđa. Malo ćemo istražiti džunglicu. Nevjerojatan početak, ljudi moji. Idemo odmah nakupiti kamen. Mislim da sam u ovom vidio kamen. Jesam. Malo sam zablokao. I ovce nam će trebati za početak. Danas ćemo naći koji tu nije problem ovca. Jako sam zadovoljan početkom. I ovo ovdje kamen jeste, ne trebamo ići tamo. Prikućemo malo više kamena da imamo za peći. I za alata također. Kuću ćemo praviti odmah u drugoj trećoj epizodi. Biće, mislim, lijepo će kuća biti, naravno. Biće ovo odlično preživljavanje sa Boston Legends. Naravno. Evo ljudi. Nadam se da ćemo pronaći brzo ovce, ako nam treba i hrana će nam treba. Mislim da je dobro. Inače, ja sam iskusan u preživljavanju, igrao sam ga prije. I evo u budućnosti da ga snimam. Možda ću nekad ga s friendovima i s bratom. Eto, to je tu. Napravit ćemo malo chest. Ljudi ću nas petajti. I ljudi, evo je prva ovca na kill. Ja ovako zaklada čovjek. Ovo mrzim ljudi, ovu travu veliku. Mogu je gledat očima. Neće ona ići u prašumu. Bilo bi dobro selu da nađemo. Evo, krave. Nemoj bježati pravo bateriju, svakako umrijete. I sad tekilan sam vidio. Bilo bi dobro selo naći zbog onih knjiga, znate, za enchantanje. Pa da možemo sebi enchantati stvari. Ako mi nađemo diamond, ali nadam se bit će ovo odlično.
odlično meta. Nemoj mi uvod upasti, nemoj sam tu. Tako. 2 gune već. No. Hrane smo prikupili. Tako imamo onaj melon. I tu ćemo moći jesti. Mi ćemo, evo ima ugalj. Odlično. Odlično, nećemo morati drva trošiti na pečenje hrane. Na početku ugalj odmah. I naravno, bakli ćemo napraviti da vi subscriberi možete gledati. I što ja idem da recite da gledate mrak. Ovima. Dobar se način. Snimamo već 5 minuta. Bez vrijeme se prosi. Dobro smo prijeli stvari. I danas ćemo tražiti, nećemo nešto specijalno epizodi, ali pokupit ćemo nešto u džungli, tako tu. Naćemo neko mjesto gdje ćemo graditi kuću. Sljedeći epizodi prikupljamo materijal za kuću. Opa! Da ćeš poginuti. Nemoj mi tako ga upadat. Ne voli na to. Nadam se da ćemo se mi znati vratiti. Potrebna nam je starica. Još jedna ovca. I potrebi za ovcu. Ljudi. Čaba. Šta je ovo? Nećemo. Što ćemo? Idemo se mi vratiti. Eno je ovca. Evo je. Ženo, tebi umrite. Umri. Tako. Eto, 3 gune imamo. Hrani smo dosta prikupili. Za početak bit će to sve dobro. I jedva čekam novu verziju Minecrafta. Ima 14. Naravno da bit će puno novih stvari kao droperi. I možete praviti razne sprave. Naprimjer automatsku farmu pilića. I mnogo toga. Mislim da pistoni će se pojaviti. Puno toga. Spečimo sobu i u međuvremenu ću pokupiti lubence. Otkad nisam imao melon. I sad se baš stvori taj džungl. Ma ništa još. Pokupit ćemo sve melona i kakao, naravno. To moramo sakupiti sa ljudima. Šta radiš, konja? Naravno, mislim da se ovo sve može pretvoriti ponovo u ovaj oblik. Nadam se. Ali evo. Joj, konja. Stavimo piletinu. Odmah ćemo kratati krevet. Zašto ne? Ovdje krevet ćemo. Oj, ja se samede. Hrmete u glavu. Sam dobio? Jesam. Udo Marijanovo sam dobio.
Idem i ovo drva uzeti. Ajde, sve drva neću. Ne mogu da vjerujem kako ovo je Minecraft kako se prolazi. Daj, baci mi puna. Znači, ja sad moram sakriti kako će se. Oj Bože. Da. Kada ćemo uzeti istu? Oj. Koja? Kada imamo na izvoz? Mislim, imat ćemo. Još tega ta. Samo što je sve. Daj, pocipamo ovo drvo, titamo. Da, ljudi ga sapljaju. Kako bude. Možda se pjesne ovaj napakon jedno. Dođi vam. Tata ubola. Ljudi, 204. level. Dobro je. Prikupit ćemo šovu kakao i mislim sam bi dovoljno kakao. Naravno, neću me posaditi kod kući. Imat ćemo ga na izvoz. Građevi neće to biti samo jedna građevina. Ajde idemo vam u ovom smjeru da vidimo šta ima ovdje. Djeća, pa ne more prustam da. Ajmo me džabe ne vidjeti. Ja još malo. Lupenice. Ovo što ljudi volio naći. Šta je volio naći? Ovo je nešto. Ne tražiš nešto. Šta je ovo? Evo mi se penja pa. Irona ovdje. Ja me pripada, ja mislim ovo. Ima Irona. Ajde. Inače, neće ovo po rudniku, neće tu po niru rad i neće raditi tu. Masko, no evo, vidi ovo, moram se vratiti oko. Hajde, ne da se. Ja se imamo 14 minuta. Puno je, puno. Eto ljudi, ja mislim da bi to bilo to za ovu epizodu. Preživjela sam prvu noć, što je najbitnije. Eto, to je to. I vidimo se ljudi u sljedećoj epizodi. Pozdrav!